Zašto mi plaćamo odvodnjavanje? Kome to te pare idu? Rešenje dobijem za odvodnjavanje, piše lepo. Šta piše? Piše Srbija vode. Šta piše u nas? Javno pred... Pa njima plaća. Državno. Državno. Ali ja ne mogu... Evo, sad smo došli do cilja. Vi kažete nas. Kažem, to je državno i plaćate državi. Kao što plaćate struju državi, kao što plaćate druge obaveze državi, onda plaćate i odvodnjavanje države. Sve plaćam i želim da bude sve u redu. Ja se slažem potpuno. Sve me interesuje. Te državne dažbine ne mogu... Ja žena u 66 godina ne smem da odem u grad. Sve mi zone stepenice da se popnem. Ako hoćete veliko. To će da se uradi, rekli smo. Čuli ste odgovor da će biti... U julu mesecu. Do kraja narednog meseca biti gotovo.